Ja sam Radovan Nastić, ovo je moj pas Milka. A Milka, pogledaj u kameru. Milk! E, tak, jel pogledao? Yes. I ovo je naša zajednička knjiga. Znači, tu pozadi ima i zahvalnost Milki za sve što je učinila dobro, a meni što me izvuče u 7 ujutru iz kuće, što tako živim zdrav život. I Milka, dođi, Milka! Milka! A ne možeš tako strogo, to dođi, više ne sme prema. Dođi, Mica, dođi, gdje moj kjer? Ma gdje moj kjer? Gdje moj kjer? Konju? Da li snimaju te za televiziju? O bre je. Knjiga je da nastala, prvo, što zove Rachel ljubavna priča? Zbog glumice Rachel Weisz, koja je glumila u filmu Oblik stvari. To je genijalan film koji sam baš pogledao u trenutku kad sam dobio inspiraciju za pisanje, a inspirisala me Katarina, moja tadašnja devojka. Pošto je zaljubljen čovjek, misli da je to, ali nije znaš to samo zaljubljenaš, nego što i voliš. Znaš. E, to je već onaj stadijum, znaš, već razmišljaš svadba, supa, sarma, pečenje i ko će da ljulja, i od čega ćemo živimo, od njene plate i od moje sprdnje s Milkom. Mislim, znači, ne ide tako. Dođi, Milka, dođi. Gde si, Mica? Dođi, aj, dođi. Otkud znam šta jedeš tamo? Pošto ove klupe ovdje služe preko leta za seksualne odnose. Mislim, i okej, okay, u redu, vidim ja tu omladinu, dođu i stari i tako, imaju seksualne odnose. Ali sad, sad je hladno i onda seru. I ima mnogo ljudskih govena. I onda se ja plašim da mi tu Milka ne ugazi u ljudsko. Govno. Dođi, Mico! Fuj toma! Dođi. Uglavnom su žene, znaš, u pitanju. Ja sam se tako zajebao sa dve. Ali to su baš žene, znaš, to je ono. Jebote, da nadam, teško prenaći ženu kad si bolesan, ti skuva pileću supu, jebote. Odmah, tako da mi zajde Milku u šetnju, znaš, ko nisam. Nisu meni uvijek sve ovce na broju, imam ja svojih problema. A ovo ti treća knjiga već koju izdeš? Treća, da, prva je bila, da, Bensedi. Ne, sad ćemo da radimo, pošto nema više Bensedina, radit ćemo drugo izdanje. I vjerojatno će se pojaviti na sajmu knjiga. Onda, da, ova druga i napravim se da je sve u redu. I treća je ova Rachel, ljubavna priča. I ne znam kad će biti promocija, dobro, to ćemo da vas obavestimo. Ona je u celosti da posvećena da Katarini i to je onako baš super ljubav i super smo se slagali i sve je bilo super. Ovo je ali dobro, svemu dođe kraj, sad nisam da vidiš još pitao psihijatricu da li sam ja kriv ili ona, ali neko mora. Neko mora. U stvari, bitno je spoznati sebe, a ja izgleda nisam još uvek došao do tog stadijuma, znaš, da mogu da se nekom potpuno posvetim i da znaš, želim da budem i po 5 dana sam i tako, imam još uvijek neke svoje tripove, ali dobro da iskupljam filmove na videokasetama, pa sam onda ali to... Što na videokasetama volim? Pa volim videokasete, ali i video klubovi rasprodaju, i onda, ali tu se uvijek rasplačem i onda prekinem na pola filmu, pošto ja plačem na filmove. I naprimjer, sad sam pre 3 dana plakao, gledam nešto između sa Draganom Nikolićem, Mikijem Manojlovićem. Jebote, kako ona muzika krenula, meni suze, u pičku materinu. I onda, i odgledam 20 minuta i opet se rasplačem i rekao, jebeš, mislim, ne mogu, moram Milku voditi računa o sebi. Onda se okačim u šipku za zgibove da vidite kako sam. Izgledam kao Edward Norton u Američkoj Istoriji X. Knjiga je ljubavna, knjiga je posvećena Katarini skroz. Mislim, i fora je, na primjer, što je Katarina jedina žena, znaš, koja mi onako izazove, znaš, malo tu, imam knedlo, znaš, o grlu kad s njom pričam.
Valjda su to emocije, nema pojma, valjda ću da provalim tamo kada imao 40 godina.